Stravičan prizor samoubistva dočekao je jutro strojcu studenata koji su se šetali kroz parkić između ulica Omladinskih brigada i Bulevara umetnosti na Novom Beogradu. Kako saznemo, nepoznati muškarac se obesio drvo koje je na livadi pored Fakulteta dramskih umetnosti, gde je i prečica između dve novobeogradske ulice koje prolaznici redovno koriste. Na zemlji je i stolica. Studenti koji su pronašli leš, iako šokirani i uznemireni, pozvali su policiju koja je na licu mesta. U toku je uviđaj. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.